Neda Adam iz Banatskog sela uz Dina uspešno se bavi ovčarstvom već punih 30 godina. U ovom poslu, kao i u životu, bilo je uspona i padova, ali je iz velike ljubavi prema ovčarstvu uspeo da opstane kroz dugi niz godina, uvećavajući svoje matično stado. Tradicionalno za Južni Banat, rasa cigaja je bila izbor broj 1. U ovom i okolnim selima svako domaćinstvo koje se bavi ovčarstvom uzgaja baš tu rasu. Cigaja je zanimljiva ovčarima sa aspekta niskih troškova, jer je skoro cele godine na slobodnoj ispaši šetajući po prostranim banatskim pašnjacima. To je kompletna ovča, to je, ima i, i za meso, vunu, dobro sad vuna nije više u modi, mleko imaju, jaganci i tako. U Uzdinu je nekada bilo 13.000 ovaca, u periodu koji obuhvata 70. i 80. godine prošlog veka. Danas je slika znatno drugačija, pa tek nekoliko domaćinstava drži ovce na svojim pašnjacima. Iako naš sagovornik uspeva da se održi u ovom poslu sa preko 300 ovaca koliko je trenutno u njegovom stadu, za druge domaćine to nije bio slučaj, pa su morali da rasprodaju stada. U Uzdinu i okolini, nažalost, nema neke veće zadruge koje bi okupila oko sebe ovčare ovoga kraja. Udruživanje bi im pomoglo ne samo u pogledu subvencija, već i plasmana, mesa, mleka i sireva. Držali su ljudi po 10-ak, po 15-ak komada, to za vunu, za mleko, za sir, jaganče da imaju za praznike da kolju. I međutim, sad je spalo na nekih, ajde, u našem stadu ima oko, odnosno preko 300 komada i ima još malo tu po Uzdinu ovaca, ajde, nek bude 500. Na svega 500 je spalo. Do subvencija se teško dolazi, jer rasni sastav nije čist, pa ovčari često budu odbijeni za novac koji im sleduje od države. Neku pomoć slabu dobijamo, jer mnogo traže, da vam kažem iskreno. Sad su skoro sve došle u srodstvo, jer malo ovaca ima, malo cigaja ima. Ne možemo da se snabdevamo sa ovnovima i budu malo u srodstvo i onda sve nam odbijaju kad stignu papiri u Beograd ili u Novi Sad, onda nam odbijaju subvencije. Na malo njih dobijamo. Odnosno, da vam kažem iskreno, ovo nisu sve moje ovce, tu sam ja i još jedan drugar. Nas dvoje imamo preko 300 komada. Veći deo godine ovce su puštene na slobodnu ispašu, čime se stvaraju značajne uštede. Cigaja je rasa otporna na mnoge bolesti i veoma je zahvalna za uzgoj, pa su i troškovi lečenja svedeni na minimum. Ovce se uglavnom jagnje tokom zimskih meseci dok su u staji, tako da i taj deo ide na ruku ovčarima. One su tu još malo na ovom pašnjaku, pa onda idemo u atar. Na suncokret, soju, kukuruz, ono što ostaje po njivi. I budu do prvog snega. Do prvog snega budu na paši, budu napolje. Ušteda je velika. Ajde, budu kući one oko 3 mjeseca. Znači, budu pola decembra, januar, februar i od pola marta već krene trava i onda puštamo na pašu. Organizovanog otkupa mesa i mleka nema, pa su ovčari prinuđeni da se sami snalaze kako znaju i umeju. Nemamo otkup, da vam kažem iskreno, otkup nema. Prodajemo ovako za svadbe, za veselja, za šta ja znam, pečenjarama i tako. Vunu više niko ne traži i ona se baca. Nekada su se od ovčijeg runa prodavali najkvalitetniji džemperi od vune, koje je danas zamenila čista sintetika. Da vam kažem iskreno, bacamo. I to je velika šteta, jer bila je jako korisna. Nekada su žene pravile i džempere i čarape i svašta se radilo od vune. Sad, doduše, ništa. Neki planovi za dalje, da li ostajete na ovome ili planirate možda proširujete stado, kako je to? Pa, za sad ostajemo na ovom. Posao pastira nije nimalo lak. Dnevno se sa ovcama prelazi preko 10 km. A opasnosti poput šakala i drugih divljih životinja koje vrebaju stada redovno prete. Danas se retko može naći dobar i pouzdan čobanin, jer niko više ne želi da radi ovaj posao. Čuvar ovaca koga smo zatekli na pašnjaku kaže da mu posao ne pada teško. Pa, nije loš. Malo se šetam, malo
legnem malo kako hoće one poneki put. Ako neće da onda moram da ih teram. Je li vam težak ovaj posao? Nije. Da se žalim da je težak, nije. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.